Nathan Savaja školovan je advokat, a nakon što je završio školu neko vrijeme se time i bavio. No njegov hobi iz detinjstva ga nije napuštao, pa je nastavio da eksperimentiše sa Lego kockicama. U jednom momentu njegove kreativne igre zaradile su dovoljno pažnje fanova da hobi preraste u umetnost. Kada sam završio fakultet, neko vreme sam čak proveo kao advokat u Njujorku, ali uvečer bi došao kući sa posla i uvek mi je bio potreban ventil. Tako neki ljudi idu u teretanu, a ja sam se odlučio za umetnost. Crtao bih, slikao, pisao. Jednog dana sam počeo da vajam, a onda sam odjedanput rešio da počnem da pravim skulpture od Lego kockica. Nešto kockica, malo lepka i nastaju prava umetnička dela, što originalna, što kopije već postojećih. Eksperimentisao sam sa kockicama kao vrstom umetnosti. U jednom momentu sam napravio sajt i malu virtualnu galeriju. A kada se u jednom momentu stranica srušila zbog prevelike posjećenosti, rekao sam sebi, u redu, vreme je za promenu. Tako sam dao otkaz u firmi i postao umetnik sa punim radnim vremenom. Svaka soba na londonskoj izložbi ima drugačiju temu, u zavisnosti od skulptura, muzike ili portreta slavnih. Umetnik kaže da u svojim studijima u Njujorku i Los Angelesu ima preko milion kockica, a da je probao i više od 4000 sati stvarajući tu kolekciju. U zavisnosti od veličine skulpture ili potrebnog truda, planiranje i skiciranje najvažnije su faze rada. Sve počinje idejom, a potom nešto crtam. Svakako imam detaljan plan u glavi pre nego što postavim prvu kockicu. Dok radim, lepim kockice, tako da i skulpture putuju širom sveta, tako zalepljene i završene, ali lepljene znači da i proces rada spor. Proces rada je možda spor, ali je rezultat impresivan. A pored originalnih dela, umetnik je uživeo i nekoliko klasičnih umetničkih dela, poput recimo Monalize, za koju mu je bilo neophodno čak 4573 kockice.